Baki ugasili live. Ha? Je me zajebavaš? This video has been removed for violating YouTube's community guidelines. Jel on to dobio strike? Kakav delikventa, brati. KAKAV DELIKVENT?! Pozdravim Animija, kad budete zajedno, hvala, hoću Baby Gameru. Evo, vidite, on sad tu je. Šta bi, brat? Ušao si live. Na speakerfonu si, brate, ušao sam, meni su krenuli da spamuju u chatu. Ušao sam ti na stream, piše violating community guidelines. Što si violate-o? Ne znam, ali strajk je. Preko super chat. Preko super chat. Preko super chat. Donirao jedan nevo. Preko super chat. Koga boli kurac što ti je to naslov streama, brat. Preko super chat. Donirao euro. Preko super chat. Mislim, ti možeš u naslov da staviš ja imam veliki kurac i volim, ne znam, ja ono, možda lupa šta ćeš. Live streaming isn't available right now. Da, to sam ja imao, brate, bez strajka su mi zabranili da streamujem 3 meseca. To je onaj period kad sam streamao bio na Twitchu, još pre 2-3 godine. Lažeš. Ništa, trovo ti ne gine, na trovu možeš i kurac da izvadiš, niko te neće dirati. A? Šta? Not a warning? Šta sam ovo dobio, vrate? What the fuck? Pa, jel ti stigo mail? Šta vidi ga, fuck? Jel realno ovo, vrate? What the fuck? A čekaj, jesi... Jel ti iskočio neki kurac ili nešto? Ako si bio na omegleo? Young miners to live stream zbog ove krinke. Jel me zajebavaš? Opet problem s maloletnicama, a? Opet problem s maloletnicama. Jao, kakav si ti delikvent, jebote. Pa ti nemaš ništa da uradiš da ne napraviš neko sranje. Ja majestu live stream i zato pa šta sam ja krijet? Pa brate, ne znam. Mislim ono, naslov ti je večeras kocke i kurve i ono druže kidara 10 godina blejiš sa njom na disku, na omeglu. What the fuck? Mislim nisam gledao, ali čim je miner, to je ono mega kid. Ovo ste greo, ne mogu se da lajba. Šta da radim sad? Joj, majku mila draga. A možeš ti to nekako da kao... A teško da to sa YouTube-om rešiš. Ha? A teško ti je da to rešiš sa YouTube-om sad, brate. Da. Teško je. Jel moguće, brate? What the fuck? Pa, brate, kontom da upališ na nekom od ovih drugih kanala, brate, live. Ali ne znam koliko će ti traje ova zabrana, to je fora. Jer ja mislim da su oni menjali guidelines da nije sad više 3 meseca kao što je pre bilo, nego fazo nedelju dana ili tako nešto. Mislim, opet i nedelju dana nije malo, ali... Ajde da apilujem, bre, pojavila se bre klika što ja, otkud ja znam da ona malo. Ajde što ne. A vada dobro, realno nije pokazala lično, a? Da, nije pokazala lično. Brate, a šta maloletna kidara radi na omeglu, što si ti tu kriv? Dobre, ne, bre, pusti e? Malo. Ok, what fuck. Brate, jedino ti ostaje onda da streamuješ na tom nekom drugom kanalu i to je to. Ostaje mi da lajvujem na glavnom kanalu, brate. Ha? Ostaje mi da lajvujem na glavnom kanalu. Na glavnom? Recihovito flex bio, a? Brate, znaš da bi, ja mislim da bi, ako si je na ovom imao 10k ljudi, na glavnom 20k i jače. Aaaa, ti ću pravo na glavnom k.
Brate, ali nemoj glavni da si jebeš, molim te. Ovdje neće. Samo nemoj na glavnom, na glavnom moraš malo više da paziš onda. Dobio sam strajk zbog malo letnice na tajem naslovi i trigana. Da, da, da. Dobio sam strajk zbog malo letnice. I brate, ako radiš o megle, baš pazi. Nemoj da se zjebaš. Mnogo. Majko mila, brate, kako su me sabotirale maloletnice opet, brate, šta je ovo? Pa kao, brate, stalno problem s maloletnicama, moraš malo to da, da pojedeš račun. Stalno, brate, opet će ovo, brate, da se ovo dešava. Pa kao, pa kao, brate. Ali čekaj, ali... Ali što ne napravaš na Baka Prase TV, na primjer, ili tako neki kanal? Ali čekaj, ali onda svaki, brate, svaki klinac i klinka, burez, su... Pa izgleda. Mislim je strajk i onaj mali što sam mu kupio bi bakse. Ali našta je fora, taj mali se nije pokazivao, ja mislim da je zbog toga. Jeste bre, kako nije. Pokazao se mali, snimio sebe. Ja bre, to prvo je snimao sebe. What the fuck, brat. Ajde. Ne znam, moraš to da vidi, probaj nekako da rešiš, a usput, brate, sad kaži ti ono upali, ja te što kažeš ili na glavni, ili na Baka Prase TV. Pa ću ja da prehilam. Ajde, ajde, srećno. Ćao.